stvarno mi se previše sviđa i jako je dobro što se već poznajemo iz Makedonije, zato što ne moramo sad ponovo da se upoznajemo i da gubimo vreme kao pre. Sad ovde se već znamo, nemam nikakve zamjerke, stvarno zabavno je, učimo novo, kroz zabavu. Ja, stvarno, super. Jednom mi kad smo bili u Makedoniji, nama se najviše svidelo izlasti sa njima, vjerovatno i odmori. A ovako kada izađemo, volim kada izađemo sa njima na ručak, na primjer. I onda tamo i družimo se, jedan, zanimljivo nam je sve, a ovako kada imamo da učimo njihovu kulturu, to mi je stvarno prezanimljivo.